Čist. Sa mnom u studiju Ljubiša Janković, javno komunalno preduzeće Medijana. Ljubiša, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Jel treba da se stidim? Trebalo bi, tako je. Tako, evo Niš, dva dana Niš pod snegom. Bio danas, nema na svu sreću snega. Kako ste prošli? Gde je bilo najkritičnije za čišćenje? Pa evo, od subote je talas padavina u Nišu. Doduše nije pala neka količina previše snega, ali je stvorila probleme na ulicama grada. Pa smo mi iz javnog komunalnog preduzeća Medijana i zimske službe imali dosta posla. Radili smo punim kapacitetom, uposlili smo dosta ekipa zimske službe i na vreme smo uspjeli da otopimo sneg sa gradskih ulica, tako da je u svakom trenutku su bile prohodne ulice u prvom i drugom stepenu prioriteta. Nismo imali... To kažemo, mislimo na centar grada, ali tako? Pa prioriteti su napravljeni tako da se pojedine ulice prvo čiste u gradu i to su prilazi gradu, to su glavni bulevari, to su ulice gde se kreće gradski saobraćaj. To je u prvom stepenu prioriteta. U drugom stepenu prioriteta spadaju sve ulice koje su po frekvenciji saobraćaja odmah sledeće, znači to su šire ulice u gradu. U trećem stepenu prioriteta pripadaju uže ulice u mesnim kancelarijama i u četvrtom i petom stepenu prioriteta su one ulice koje imaju najmanje saobraćaje i koje su baš najuže u svim delovima i u svim opštinama gradske. Po tim prioritetima zimska služba funkcioniše i zbog toga navodim da su u svakom trenutku bile prohodne ulice u prvom i drugom stepenu prioriteta, dok smo sve ostale prioritete radili onako kako nam je vreme dozvoljavalo. Imali smo više perioda padavina, pa dok očistimo prvi i drugi i uđemo u treći stepen prioriteta, opet se prvi na kolovozu nahvata sneg i opet moramo da idemo sve iznova. Tako smo radili u nekoliko navrata i zbog toga smo možda malo kasnije došli u ovim visokim stepenima prioriteta, kao što je četvrti i peti stepen prioriteta. Moram da kažem da smo u subotu imali 9 ekipa, potrošili smo ukupno 28 tona soli. U nedelju, u danu smo potrošili 89 tone soli i u nedelju na ponedeljak 102 tone soli. Danas smo nastavili da radimo neke ulice koje su u trećem, četvrtom i petom stepenu prioriteta. Sigurno će biti potrošnja ukupna negde oko 230-240 tona soli, što je stvarno količina koju do sada nismo upotrebili ni u jednom talasu padavina, a to nam je omogućila nova mehanizacija. Da sam htjela da kažem, ne samo da je rekordna količina soli, nego i najveći broj čistača je bio na ulici, je li tako, ovih mehanizacije na to mislim? Jeste, u odnosu na broj vozila i na broj ekipa koje smo imali na ulicama, to je i izazvalo ovoliku potrošnju soli, a rezultiralo je ovim rezultatima koje smo postigli i nije bilo zastoja ni u jednom trenutku. Nismo imali bar prijava od nijedne institucije i od građana da su neke ulice bile neprohodne. 018-415-0703 je naš broj telefona, da kažem građanima, evo i oni ako imaju neko pitanje mogu da postave, da kažem i vama da ćemo se šetati malo da pričamo, ići ćemo najpre do Aleksinca pa onda i do Srljiga da vidimo kakva je tamo situacija, zaista je bilo velikih problema i tamo i sa snegom i sa onom kišom koja je padala. Nekako subota dosta je snega palo, nedelja onako, i tu je padalo nešto, ali je nekakav sitni sneg bio, pa nije bilo tako, čini mi se strašno. Dakle, ulice u gradu bile čiste. Znam da je ranijih godina bio problem sa ovim ulicama koji su malo treći ili četvrti, peti stepen, ili koji su u ovim visinskim zonama, da nisu mogli kamioni ili čistači, one čistilice, da prođu od parkiranih automobila. Kakva je sada situacija ove godine bila? Ste imali tu nekih problema? Sve više parkiranih automobila na ulicama koje onemogućuju prolaz našim kamionima. Međutim, moram da kažem da smo mi kupili neka multifunkcionalna vozila koja su po gabaritima uža i kojima ne predstavlja problem da očiste i takve ulice gde ima parkiranih automobila.
Ta mala vozila smo upotrebili, znači, u nedelju kada smo imali i 14 ekipa u jednom trenutku na terenu. Imamo i neke male traktore koje koristimo za čišćenje ovih javnih površina u centru grada i parkovskih površina. Tako da smo očistili i te parkovske površine na vreme. Građani koji su se šetali takođe nisu imali problema da se kreću u tim nekim delovima grada. Moram da kažem da su ta sva vozila opremljena punom zimskom opremom, znači posjeduju i ravnik za guranje snega, posjeduju i rotacione posipače koji posipaju so. Očistili smo i ručno sa radnicima neke površine, znači kao što su pešačke staze, kao što su prilazi pešačkim prelazima, kao što su autobuska stajališta i još neke druge površine koje nismo mogli da baš ovim malim traktorima u centru grada očistimo. Jeste to radilo u tri smene? Da, u tri smene non-stop se radilo, bez prestanka. Nastavljamo, napomenuo sam i dalje, evo danas smo sa tim malim vozilima upravo u ovim užim ulicama u gradu, gde ćemo sigurno da obiđemo sve ulice, nećemo prestati da radimo i u toku noći. Temperatura je veoma niska, znači u onim ulicama gde nismo do sada prošli ima leda, tako da moramo da i taj led uklonimo da bi građani mogli da se kreću normalno. Pa kako ćete to? Prvo soda, ga malo opusti ili ručno? Pa u ovim ulicama gde ima leda iskoristit ćemo putnu so koja na ovim temperaturama koje su sada deluje. Ne postoji neki problem da je previše niska temperatura kada so ne reaguje, tako da očekujemo da sigurno bude asfalt u vodi, znači da otopimo u potpunosti sneg i led koji je zastao. Ljubiša, kako ste zadovoljni ovim novim mašinama? Pa ove nove mašine koje smo kupili za čišćenje snega... One prvi put smo rekli sada se koristili, tako nismo ih koristili do sada za čišćenje snega. Kupili smo ih prošle godine, ali nije bilo neke prilike da ih baš u potpunosti do maksimuma iskoristimo. Ovo je prvi ozbiljni i duži talas gde smo upotrebili u nedelji 14 ekipa, znači to je baš dosta ekipa bilo za nas. Mi smo ranije, moram da napomenem, radili sa 5 ekipa do par godina, znači imali smo 5 vozila zimske službe, tako da je ovo 3 puta više i samim tim smo i upotrebili 3 puta više soli i sigurno smo i očistili 3 puta više ulica u gradu. Kad je bilo teže, u subotu ili u nedelju? Nama je lično bilo teže u nedelju zato što je periodično padao sneg. Mi smo, kada padne sneg, morali da očistimo sve ulice iznova, prvi, drugi stepen prioriteta i to se desilo dva puta u toku dana. Znači, čistili smo, utrošili smo so, utrošili smo vreme, taman smo trebali da pređemo u nekim ulicama u drugom stepenu prioriteta. Opet je talas snežni naišao i opet smo morali da se vratimo od početka, tako da taj naš rad, koliko smo mi radili, u stvari se i nije toliko video. Pa dobro, nisu ove godine ulice pod ledom i pod snegom. Ranije godina je znalo da bude, da se čisti, pa da to se i ne vidi da je čišćeno. Sada opet, ja nisam mnogo obilazila grad, ali ono gde sam prošla zaista je čisto. Ajde sada, da li ima nečem da niste zadovoljni, jer zovu ljudi, šta kažu? Pa uglavnom nismo imali neke primedbe ozbiljnije. Bilo je par prijava građana, kad će vozilo u moju ulicu ili u tom smislu. Ali, znači, što se tiče nekih javnih institucija koje nam daju primedbe obično, kao što je saobraćajna policija, kao što su hitna pomoć, kao što su eto neke institucije koje obavljaju neku delatnost, pa im sneg i led smeta. I za koje je važno da ulice budu čiste, dobro. Da, gradski prevoz. Nismo imali nikakve primedbe. Gradski prevoz je funkcionisao stalno, znači nismo imali ni jednu liniju u skraćenju za svo ovo vreme padavine. Da, čak ni Mokranjčeva, ni ona Njegoševa, kako se zove, i one su išle, tako? Da, Kalač Brdo, Dugmitovska, Mokranjčeva,
znači funkcionisale su non stop, tu smo uspjeli eto da održimo da u svakom trenutku bude na crno očišćeno do asfalta. Gde je problem, gde nije još očišćeno? Ostale su još neke ulice po naseljima, znači u četvrtom i petom stepenu prioriteta, ali te ulice se isključivo čiste ovim multifunkcionalnim vozilima koji služe gabarita i kojih imamo tri. Evo, rade celog dana i radit će cele noći. Trebalo bi da uspemo da uđemo u svaku ulicu i da otopimo led. Pa dobro, kažu neće na svu sreću biti snega, pa nećete morati ponovo da silazite u ove prve i druge prioritete, bar tako kažu meteorolozi sad, koliko je verovati vremenskoj prognozi, čudna je nekako i vremenska prognoza. Snega neće biti po prognozi, ali je moguće da se zbog niskih temperatura stvori led, što je za nas opasnije u zimskoj službi, zato što led ne možemo baš lako da uočimo i stvori se, a mi moramo da budemo u svakoj ulici i u svakom delu grada i da tačno na vreme reagujemo da ne bi na kolovozu se stvorio led i da ne bi došlo do zastoja u saobraćaju. Zastaćemo ovde samo na trenutak. Trebalo bi na vezi da imamo Dalibora Radičevića, predsednika opštine Aleksinac. Da li se, predsedniče, čujemo? Dobar dan. Nema još. Dobro, bit će uskoro. Dakle, led neće da reši problem sa ledom. Kako ćemo to? Led ćemo topiti, znači opet imamo pun broj ekipa na terenu, opet ćemo posipati prvi i drugi stepen prioriteta i onda i sve druge stepene prioriteta. Ako do toga dođe, temperatura je trenutno niska, očekujemo u toku noći da još hladnije bude. Kaže minus 9, minus 12, već vidjet ćemo. To znači da će sva ova voda koja se trenutno nalazi vlažnost na kolovozima preći u led. Smo uspjeli da i pored tih niskih temperatura otopimo ovaj sneg koji je pao sa gradskih ulica. Dobili smo asfalt na crno, što je to u žargonu, kod nas se tako kaže, na crno čišćenje je kada sa strane ostane snega, a na kolovozu ga nema. Jasno mi je što kažete. Pa samo nešto da vam kažem. Vaše kolege ranije kažu ne može kad je zima da bude asfalt da se vidi, a zapravo može. Pa mi smo tu postigli jedan nivo ove usluge čišćenja. Mi nismo obavezni da dovedemo saobraćajnice na crno. Znači, nama piše da moramo saobraćajnice da dovedemo u stanje prohodnosti. Stanje prohodnosti može da podrazumeva i 5 cm snega na kolovozu. Podrazumeva da u takvim slučajima se saobraćaj kreće lagano, znači da nema zastoja u saobraćaju. Ali u posljednjih godina, eto i zahvaljujući ovoj mehanizaciji koju imamo, uspeli smo da dovodimo ulice u ovakvom stanju kao što je sada bilo u ovom snežnom talasu. Ljubiša, odakle tolike ekipe ste povukli s nekih drugih poslova ljude ili prosto imate... Znam da smo ranije sa 5 ekipa, sada koliko rekao ste, 12? Mi smo u jednom trenutku imali 14 ekipa. Pa mi imamo u svakoj smeni po 10 vozača i ostatak nadomešćamo tako što neke ljude pozovemo da dođu vanredno na posao i tako dobijamo i veći broj ekipa. I nije krajnja granica 14 ekipa, znači imamo mi još vozila, ako eventualno dođe do još većih padavina, možemo da upotrebimo i 18 ekipa zimske službe koliko imamo vozila na raspolaganju. Pored toga imamo i građevinskih mašina koje bi služile eventualno ako dođe do nanosa ili dođe do stvarno nekih velikih snežnih padavina. Znači, bilo bi preko 20 ekipa zimske službe i mislim da sa 20 ekipa je dovoljno u ovom trenutku da se odgovori bilo kakvim padavinama u ovom delu gde mi održavamo puteve ovde u Nišu. Ajde da ne prizivamo. Toliki sneg, tolike ekipe, to znači mi ćemo da ne budemo zavejani. Zovu ljudi, znam da nije vaše prigradska naselje, ali zovu ljudi sa sela? Pa ljudi koji nisu upućeni,
desi se da pozovu nekad da pitaju za neki pravac van grada. Znači, ja moram da napomenem da mi održavamo samo gradsku teritoriju, znači prema Svrljigu do Malčanske petlje, prema Aleksincu do naplatne rampe onde u Čamurli, do Mramorskog brda i prema Kamenici do Borske, do Podvožnjaka. Znači, to je neki naš reon i to su neke granice gde mi radimo i gde mi imamo odgovornost. A s ove druge strane? Recimo Gabrovac? Gabrovac do Niške banje. Znači, do Niške banje čistimo i ulice u Niškoj banji. Aha. Medoševac? Medoševac do Medoševca. Do Medoševca, da. Aha, oni spadaju u onu prigrad, jel da? Da, onda nadalje čisti firma koja je ove godine dobila posao da održava puteve van grada. Pa dobro, i oni nisu imali većih problema, ajde možda sad pričam na pamet, ali dobro. Mislim da imamo na vezi sada Dalibora Radičevića, predsednika opštine Aleksinac. Nemamo nešto. Aha, imamo nekoga na vezi. Dobar dan, ko je sa nama? Nemate predsednika opštine, ali imate jednog vašeg stalnog gledatelja Petronijević i hoću da zamolim direktora ujedno i da pohvalim akciju Medijane. To je institucija blago nama kad imamo takav menadžment odgovoran, ali iskreno da pričamo. Jutro se Bata Vučević obišao Delinski vis i sigurno u svojim uticima da je nezadovoljan. Zamislite, ljudi koji parkiraju auta gde ne treba da, a znamo da je nemoguće Medijana dočistiti. Ajde ljudi, ajde da ne kritikujemo, ajde da uradimo nešto lepo, da ne bude bez kritika. Ajde automobili ovi što voze, ali ovi što su neispravni automobili. Pa kakvi su to ljudi? Šta mu znači da auto, ja stvarno prozivam, ja možda, niko nije sveće za medicinu. Starudiju ostaviti na ulici M-ometa, M-estetki, M-ometa čišćenju. Dragi Medijanci, a vi treba kapa dole, bre, vi radite svoj posao, ali nemoj samo, nema pravo niko da vas kritikuje. Evo ja, Marina Držića, pa to ne može da prođe čovjek peške. Od zašto ne može da prođe? Od automobila? Pa ne može automobili, draga voditeljka, pa čudo. Oni bi ušli u prodavnice, bre. U prodavnice bi ušli sa automobilom. Jeste, razmazili smo se u pravu situaciju. E, gde su kazne? Gde je parking servis? To je problem, tu je suština. Gde je komunalna policija, tako je, i milicija, jes. Naleti mu kaznu, bate, kad imaš auto od 3000 evra, plati tu. Kad si parkirao, a ne možda prođe, deca ne možda prođu, ne može autobusi da prođu. Jutro se Bata Vučko izašao na terenu u Francuskoj ulici, znači, ljudi, sklonite tu staru diju, bre. Staće vam to, stvarno, ne shvatljam. Pa jeste, ali da vam kažem, komunalna milicija tu treba malo da radi. Ma slušajte, draga gospođo, ako sam ja neodgovoran, ma džabe, ako ne platim kaznu, taj, evo, skoro je, pre jedno, tri meseca bili su inspekcije dole, ja sam lično sa Delinskog visa vodio, čim su im nalepili na šofer sajme da sklonili su, znači to je motivacija. Ali ne mogu da razumem te ljude staru divu da stavi na uliču. Ne mogu. E pa, znam, sve vas razumem, skoro ste u pravu, zaista. Čudi su nam, čudni smo. Veliki pozdrav i vi Medijanci, svaka vam čas, samo što ono kažu, jedini ste što nešto radite, inače ovo sve, nemam ocenu, vama dajem desetku. Hvala vam puno. Hvala vam puno na ovoj reportaži. Imamo, nemamo Aleksinac na vezi, kažu mi, iz režije imamo Svrljig. Na vezi je Miroslav Marković, predsednik opštine Svrljig i oni su puno problema imali zbog ove zime. Gospodine Markoviću, dobar dan, da li se čujemo? Slabo vas samo čujem, da li vi mene čujete? Nešto imamo problem s tonom, kolege, ne čujem predsednika opštine. Predsedniče, da li se čujemo? Vi mene čujete, vidim po pokretima usta, ali ja vas ne čujem. Režija, da li možemo ton da dobijemo?
Predsedniče, dobar dan, da li se sada čujemo? Aha, dobro, samo vas vidim, malo ćete da sačekate dok naša se režija tamo reši problem s tonom koji imamo. Predsednik opštine Svrljig je na vezi, malo ćemo da sačekamo. Znate da su oni imali velike probleme sa snegom, da je sneg napadao na dalekovode i na one žice što provode struju, pa nisu imali i struju jedno vreme, ne znam kako je sad ta trenutna situacija, to će nam reći predsednik čim osposobimo vezu i čim uključimo ton. Dakle, eto, negde poplave, negde sneg, ova godina kako je krenula vala sa ovim svim problemima, zaista, ne znam, valjda će proleće biti bolje. Kad dođe proleće, valjda će biti bolje. Jer možemo sada da čuvamo predsednika? Ja se nadam da me sada bolje. E, sada vas odlično čujem. Predsedniče, dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste pristali da govorite za naše gledalce i za televiziju Zona Plus. Kakva je trenutno situacija u Svrljigu? Da, pa i dalje imamo domaćinstva koja su evo osmi dan bez električne energije. To su delovi sela Vlahovo, Manojlica, Lukovo, jedan deo sela Burdimo, Okolište. To su neka domaćinstva do kojih je zaista u ovom momentu teže doći. Problem jeste sada niskonaponska mreža, dalekovod je na teritoriji cele opštine uspostavljen, ali zbog velike količine leda, kablovi su se iščupali, a takođe su i zbog, da kažemo, te težine pojedine bandere za niskonaponsku mrežu pale. Ja, strašno, to je koji sedmi dan, rekao ste da su već bez struje? Osmi dan. Šta se trenutno radi? Šta se radi da se to popravi i da ljudi dobiju struju? Pa dan, ovde elektrodistribucija iz Svrljiga ima pomoć, da kažemo, iz Zaječara u mehanizaciji, iz Babušnice u Ljudstvu, iz Niša u Ljudstvu. Takođe, preko štaba za vanredne situacije smo zatražili pomoć niških vatrogasaca. Oni su danas desetorica bili sa našom vatrogasnom jedinicom na terenu. Zatražili smo pomoć i u agregatima kako bi tim ljudima koji su zaista dugo, dugo bez struje bar na taj način izašli u susret, da eto preko agregata bar mogu da priključe zamrzivače, jer to jeste u suštini najveći problem. Znate da je u ovo doba godine, da kažem, ajde prosto rečeno, svinjokolj, kada se veliki broj tih životinja i kolji stavljaju zamrzivače, tako da njima i ono na što se oni najviše žale jeste baš to, nedostatak struje za zamrzivače, i plaši se da će većina njih morati sve to što su spremili za zimu, nažalost, da bace. Aha, pa zaista strašno, i šta kažu, za koje vreme će to moći eventualno da se reši, ali ili mogu uopšte da kažu? Pa neka predviđanja jeste u naredna 3 do 4 dana da bi trebalo da se uspostavi niskonaponska mreža na teritoriji cele opštine. Međutim, vrlo je nezahvalno prognozirati, jer i dalje je led prisutan na kablovima, da kažemo, i onda usled težine non-stop se dešava da po neko selo ili neki deo se iskida, odnosno ispadne iz sistema. Tako da, ogromni su problemi, najavljuju iz elektrodistribucije da će još veći problem biti kada krene otopljavanje, jer će onda naglo da led spada, te žice onda, kako oni kažu, idu gore, dole, sudaraju se, prave spojeve, tako da neće biti sigurno obećavajuće ni u narednih nedelju dana. Aha. Da li je to jedini problem, predsedniče, koji imate trenutno sa... Trenutno, apsolutno, da. Ja sam svakog dana sa mojim meštanima, da kažem, na terenu. Bio sam danas sa Crvenim krstom, sa Centrom za socijalni rad. Nosili smo pakete pomoći onima koji su se javili da im je potrebna pomoć u hrani. Naravno, oni imaju ogrev, voda nije sporna, jedini problem jeste nedostatak struje, a to se odražava na nemogućnost čuvanja hrane. Hvala vam puno što ste se javili. Evo, ja se nadam iskreno da će to što pre da se reši, da će bar ti agregati da pomognu dok se ne popravi ta niskonaponska mreža. Hvala vam puno što ste govorili za našu televiziju i naše gledalce. Ja vam želim da što pre rešite taj problem. Hvala. Evo, čuli ste, mi za sada nemamo ovde u Nišu problem sa strujom. Na svu sreću, nemamo nekih većih problema ni sa snegom. Imali smo sa onom kišom, ali dobro, to je valjda prošlo. Šta sada, ste zadovoljni? Pretpostavljam da imate kolegijume i da pričate. Ste zadovoljni kako ste se uhvatili u koštac sa snegom? Po suštini smo zadovoljni, ali
uvek možda može bolje. Uvek težimo ka tome da popravimo znači, svoje delovanje i svoj rad na terenu. Tako da prestoji period kada možemo samo bolje da radimo nego što smo sada. Mi non stop znači, vršimo edukaciju zaposlenih, analiziramo taj rad koji smo imali u ovom periodu, tako da spremnije uvek sačekamo neki sledeći period. Moram da napomenem da mi osim ove putne soli posjedujemo i mehanizaciju za posipanje kalcijum klorida. Imamo i određene količine kalcijum klorida koji je efikasniji na nekim nižim temperaturama. On se isto koristi za protiv snega i leda, jel? Pa kalcijum klorid uglavnom smo koristili i namena mu je preventivna. Znači kada smo sigurni da će početi snežne padavine, kalcijum klorid posipamo tom mehanizacijom koju imamo na kolovoze i na taj način sprečavamo da se taj sneg nalepi na kolovoz duže vreme kada počne da pada. To je znači prednost pri korišćenju kalcijum klorida. Kalcijum klorid se i koristi kao mokro posipanje zajedno sa putnom solju, gde ima efekat da efikasnije sa tom mešavinom topi sneg i led na kolovozu. Nismo ga upotrebili ove godine zato što nije bilo prilike. Nismo imali situaciju da kolovozi budu suvi da polijemo, pa da pada sneg, već je nekako kiša i susnežica prešla u sneg. Da, non stop je padalo, nije bilo pauze. U suštini spremni smo da upotrebimo i kalcijum klorid u nekom budućem periodu, tako da, eto, i to je neka novina koju smo počeli da koristimo pre par godina i koja se ne koristi baš svuda. Znači, nemaju u Srbiji baš svi gradovi mehanizaciju i mogućnosti da koriste kalcijum klorid. Dobro da smo, da u nečemu prednjačimo. Malo pre se javio gledalac Petronijević iz Kroz u pravu. Zaista, ovi parkirana vozila strašno prave problem. Ne samo sada kada je sneg, pretpostavljam da vam prave problem i kada treba da iznosite smeće, ili da? Jeste prijavljivali vi to? Pa, u svakom slučaju, kamioni za iznošenje smeća vrlo teško se provlače pored tih parkiranih automobila, što nama šteti. Na koji način? Pa zato što gubimo vreme tu da bi se provukli u neku ulicu na milimetar i da bi izvršili uslugu, a za to vreme smo mogli da izvršimo uslugu i da već budemo u sledećoj ulici. To važi i za odvoz smeća, a važi i za čišćenje snega. Sigurno bi bili efikasniji, uspjeli bi bar par ulica da uradimo više, da nisu takve ulice koje imaju parkirane automobile. Na dobitku bi bili samo građani. Očišćene bi bile ulice svuda, ne bi imali problema ako bude većih padavina. Mislim da sada imamo na vezi predsednika opštine Aleksinac. Da li sam u pravu? Gospodin Dalibor Radičević sa nama, dobar dan. Da li se čujemo? Čujemo se. Predsedniče, dobar dan, ja vas čujem. Evo, kažu za režije kameru samo da uključite, da vas i vidimo. Čujemo vas odlično. Sada se i vidimo. Dobar dan, dobrodošli, hvala vam puno što ste pristali da pričate za naše gledalce. Kakva je situacija trenutno u Aleksincu? Imali problema sa snegom, imali problema još zbog onih poplava od kojih ste i vi imali muku kao i mi? Ne, trenutno nemamo nikakvih problema ni sa snegom. Mala količina padavina je bila u prethodnih par dana. Putevi su nam čisti, bez zastoja, bez snega na putu, bez leda. Za sad je tako, a voleli bismo da nam padne još malo snega. Jel da? Što se tiče poplava, naravno. Što se tiče poplava, imali smo jednog trenutka malo kritičnu situaciju da je voda došla maltene do ivice izlivanja, ali nije to bilo ni tako strašno. Izlilo se u ataru sela Tešica prema Draževcu. U jednom trenutku je put bio u prekidu, nekih 24 sata. I bio je put u prekidu
kod Vitkovca, ali nije ugrožavao ni domaćinstva, razlilo se malo voda u polju. To je sve zahvaljujući onome što je rađeno u prethodnih 2 do 3 godine kada je rađen nasip na Južnoj Moravi, na Moravici u Aleksincu, tako da sada u Aleksincu nemamo one slike koje smo imali pre 5-6 godina, da smo svakodnevno bili poplavljeni bar 3-4 puta godišnje. Dakle, vi ste odličan primjer koliko je preventiva zapravo važna. Da ne gledamo više one slike. Kažete 24 sata bude bio u prekidu, to je sada uspostavljeno. To je više iz preventivnih razloga, voda jeste malo ulazila preko puta, nije bilo opasnosti za vozača, ali smo iz preventivnih razloga zatvorili taj. Aha, vi imate i puno sela oko Aleksinca, vi ste predsjednik, znači Aleksinac opština ima i sela, ne samo grad. Kakva je tamo situacija? 72 čak sela. Kakva je tamo situacija sa snegom, sa prohodnošću, sa strujom? Evo, sada smo se čuli sa predsjednikom opštine Svrljig, oni imaju strašne probleme, nemaju struju već 8 dana. Kako je kod vas situacija ili kod vas? Da, kod nas nemamo takvih problema, redovno je snabdevanje strujom, a malo pre kada sam pominjao putne pravce, to se odnosilo ne samo na grad, nego i na celokupno seosko područje. Tako da nemamo zavejenih puteva, nemamo i neočišćenih puteva. Svaka vam čast. Dakle, svaka čast, vi ste to rešili savršeno. Kažu, najavljuju meteorolozi nakon ovih snegova, otopljenje i ponovo one kiše ili onolike kiše koje su nam napravile problem. Da li ste nešto dodatno radili na obezbeđivanju nasipa reke Južne Morave da ne dolazi ni do... Za sad nemamo potreba da dodatno osiguravamo nasip, pratimo te 2 do 3 tačke koje su kritične da ne dođe do izlivanja u tom delu. Tu su ekipe stalno dežuraju kada dolazi talas na Južnoj Moravi. Za sad, kažem, nemamo razloga da ništa pre toga intervenišemo. Pripremili smo dovoljne količine peska i džakova za slučaj da treba da ojačamo taj pojas, pošto nije veliki, ali ne očekujemo da imamo veći problem. E, bravo, svaka vam čast. Dakle, evo, jedna lepa vest u moru ovih svakakvih koje imamo ovih dana. Kakva je situacija sa epidemiološkom situacijom, kad se već tu i to da vas pitam? Da li je i tu malo bolje nego što je bilo ranijih dana ili ono pred Novu godinu? Jeste. I u ovom slučaju kod nas je zabeležen pad od 35% manje obolelih zaraženih i nekih 25% je manje prvih pregleda, odnosno onih koji se prvi put javljaju sa simptomima, tako da se i što se tiče epidemiološke situacije stanje znatno popravlja. Da vam kažem, gospodine Radičeviću, ja ću u buduće sve vas da zovem, vi mi najlepše vesti donosite ovdje. Dogovoreno. E, stvarno, hvala vam puno na ovom uključenju. Ja vam želim da ostane ovako kako ste mi kazali, da sve ide kako treba i da bude dobro i što se tiče snega i što se tiče poplova i što se tiče epidemiološke situacije. Hvala vam puno što ste nam se javili. Hvala vam. Dakle, bio je to prijatno. Hvala Dalibor Radičević, predsjednik opštine Aleksinac. Pa dobro, lepo. Hvala i vama, Ljubiša, što ste bili danas sa nama. Ja vam želim da nemamo više snega i da se malo odmorite. Hladno je napolju, nije lako čistiti sneg po ovoj hladnoći, ili da? Jeste, naročito za radnike koji ručno čiste sneg i led na javnim površinama. Nije baš prijatno na ovih -4 ili u večernjim satima -6 ili više. Pa kažu još 2 dana pa biće +15. Nadamo se. To je dobro ili nije dobro? Nas čeka drugi posao, znači to su iste ekipe, isti radnici koji u tom slučaju čiste ulice, to je javna higijena. Znači morat ćemo i da se pozabavimo i smećem na ulici i čistoćom na ulici, tako da u svakom slučaju posla uvek imamo. Uvek, da, o tome nisam htjela sada da vas pitam. Doći ćete vi neki drugi put pa ćemo pričati i o javnoj higijeni. Hvala vam puno što ste danas bili sa nama. Hvala i vama. Ljubiša Janković, javno komunalno preduzeće Medijana, bio moj gost. Idemo ponovo na reklame.